znaš da je Mbappe isto uvijek? Prva jadina i tata. Aha, ko je Mbappe? Mbappe onaj što igra Kanter, ne znaš njega. Ne znam. A šta je on? Kanter igrač, znaš Kanter. A šta je on? On je bacio moli kod Baki, preko Smoke. On je bacio Molotovlje? Molotovlje, da. Saznali ste? Mislim, saznali smo, ali ono, nećemo ga diramo. Ali u vezi je sa trans osobom. A što je to vratno? Pa iskompleksirao se, razumeš, Baka mu rekao te vratno, ono, u vezi si sa trans osobom i lik. Nije bacio Smoke prvo, nego moli. Znaš šta je moli, Molotovlje? Da. Jebi ga, razumeš? Šta se radi? Razumem. Dobro. A šta sam još htio da te pitam, da, hoćeš da uradimo ovako, znači ja ću napraviti